Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Naše priče. Ovo izdanje započet ćemo u duhu Sarajevo Film Festivala, tako da je moj današnji gost neko ko dolazi iz svijeta glume. Iza njega su maestralne kako filmske, tako i pozorišne uloge, te čak na jednoj predstavi radio kao režiser. Ako spomenemo inspektora Papića iz serije Južni veter, sigurna sam da ćete znati o kome je riječ. Ostanite sa nama jer slijedi intervju sa Vahidinom Prelićem. Kao što sam rekla u najavi, ušli smo u duh Sarajevo Film Festivala, tako da je i moj današnji gost neko ko dolazi iz svijeta glume. Riječ je o jednom od najuspješnijih i najpoznatijih glumaca koji dolazi iz Srbije, ali šire. Vahidin Prelić je danas sa mnom u studiju. Dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala ti puno što si izdvojio vrijeme za ovaj intervju. Za malo ti ispalim, samo ti kažem. Nemoj molim te, nemoj molim te. Ali nisam, pred kamerama. nisam želao stvarno to. To nikom. Ako nekom dam reč, stalno sam dao reč. Ono. Ako sam rekao možda, onda je to vrlo verovatno da može da bude. Ako sam rekao neću, onda neću. Srećom sada si tu, imam priliku da radim intervju sa tobom i stvarno mi je velika čast. A nekako se zadesilo vrijeme kada je Sarajevo Film Festival u pitanju. Da li je povod možda tvojeg dolaska Sarajevo Film Festival? Pa s jedne strane jeste, ali nije, ja volim Sarajevo Film Festival zato što je Sarajevo prepuno tada i što se uvek zabavim super sa drugarima ovde i mislim inače volim Sarajevo, a nisam poslom ovde, nego sam više iz zadovoljstva. A da li si imao priliku do sada, recimo, poslom da dolaziš na Sarajevo Film Festival, odnosno za potrebe neke premijere? Da, imali smo u nekom showcase-u film Granice kiše 2018. Ja mislim da smo imali premijeru baš ovde na Sarajevo Film Festival. A koliko su generalno regionalni filmski festivali značajni mladim umjetnicima, glumcima, režiserima? Ti si imao prilike, jel tako, jednom da režiraš i predstavu. O tome ćemo malo kasnije govoriti. Ali koliko su značajni za promociju umjetnosti? Pa, ja mislim da su jako važni jer film kod nas nije, uglavnom nije komercijalan. Bilo je par filmova kao što je Montevideo, kao što je Toma, ali to su stvarno izuzetci kod nas. Nije svaki treći kao u Hollywoodu, ono komercijalni film, pa da se sad prodaje i da se prodaje svuda. I jedina šansa da možeš da vidiš neki domaći film je na nekim festivalima. Mi smo stvarno imali sreće da je Vlastimir Sudar, koji je jedan od producenata i reditelja tog filma Granice kiše, gurao Granicu kiše na sve moguće festivale. U Bergamu smo dobili drugu nagradu, a taj festival nagrađuje publika. Nema stručnog žirija, nego publika koja je... Uglavnom su Italijani, uglavnom su ljudi iz Bergama ili iz Italije koji gledaju filmove. Tu postoji program koji je i dokumentarni i igrani. I oni glasaju za naš film. I jako mi je drago što smo mi dobili baš ono drugu nagradu. Tako što nas je publika razumela. Mislim, film nije stvarno za sladokusce, nije film za široke narodne mase. Pa da, mislim da umjetnik zapravo zavisi jako, jako od svoje publike, tako da Italijani su procijenili kvalitet i dobili ste eto. Da, posle toga smo uspjeli da dobijemo nagradu i na festivalu autorskog filma u Parizu i to dve nagrade, mislim da za scenarijo i za film ili za režiju i za film. Ne znam tačno, ali dobili smo prve dve nagrade. Kada već pričamo o nagradama, ja sam pogledala jedan intervju gdje si se ti nadovezao na rečenicu jednog poznatog glumca koji je rekao kada dobiješ nagradu, najbolje da je zaboraviš. Tako. Kada bi mogao svom liku jednom da dodijeliš nagradu, odnosno sebi, zbog jednog lika, koji bi to lik bio? Misliš lik... Koji si radio, nebitno da li je... Pozorište ili... Pa može biti predstava, može biti film ili serija. Pa Mikac. Mikac u svečanoj večeri u pogrebnom poduzeću. Mislim, to je... Nije toliko možda vama poznat tekst i poznata predstava, ali ja sam... Ono što mi je najlepše, dobio sam
dosta nagrada od mojih kolega koji su mi čestitali na toj ulozi, a uloga je nekako se nekako nisam ja tražio ulogu, nisam je ja ono kreirao, nego se ona kreirala sama i napravila se bukvalno sama od sebe. Ja mogu s jedne strane da kažem i za tog inspektora Papića u Južnom vetru da se isto nekako sam, mislim, to je stvarno materijal koji je napisan jako dobro. I ja volim da kažem, to se samo igra. Tu ti nemaš ništa da dodaš ili oduzmeš. Ti ako dodaš ili oduzmeš nešto, ti ćeš pokvariti sve. To je tako dobro napisano da ti tu imaš sve. Kada si već spomenuo inspektora Papića, ja sam sinoć na društvenim mrežama objavila da radim danas intervju sa tobom. I mlađa generacija je stvarno bila oduševljena tom činjenicom zato što vole prosto tvoj lik i vole tebe kao glumca i sigurna sam da će ih zanimati kako je to zapravo izgledalo snimanje Južnog vetra iz tvoje perspektive. Kako? Ove, ja sam imao jednu anegdotu, ono, to sam pričao kod mog prijatelja Branka u podcastu, da moj prvi dan snimanja je bio bukvalno u mrtvačnici i to je bilo prošlo ovako, sasvim normalno. Tad sam samo upoznao sa Milošem Avramovićem i tad sa Bikovićem, ali drugi dan snimanja je ceo dan bio na mene. I ceo dan smo, ono, baš je bilo jako, jako napeto. Nenad Pavlović koji me zvao za casting za tu ulogu je bio tu na snimanju i meni nešto nije mi išlo uopšte. Mislim, nije da mi nije išlo sad. Ja imam, iz svoje perspektive imam taj osjećaj da mi nije išlo uopšte. I cijela scena je na meni. Ja sve treba da vučem, sve treba da... A ostali kolege kad nemaju tekst, oni se zezaju. Mislim, tu je i Ljuba Bandović, i tu je Timotijević, tu je i Vuk Kostić. I oni se zezaju njima kao to, evo, kao dosađuju se ljudi. A ja crvenim i mene stalno Miloš Avramović zove me, dođi kao sam ti kaže, nemoj kao, ne, kaže mi par indikacija. Ja se vraćam i sad žustrije vozim i onda vozim drugačije i na kraju završavam i sve i pita me Ljuba Bandić, kaže, kako bilo? Pa rekao, dobro, okej. Kaže, jesi zadovoljan? I uopšte, ne da nisam bio zadovoljan. Sutradan me zove Nenad Pavlović, zvoni mi telefon. Ja reku, to je to. Izbacuje me čovjek iz filma. Reku, gotovo, to mislim. Reku, ajde, stisnuću zube pa ću da se javim, znaš, ono, i šta. Reku, znao nešto što radiš. Kaže, kao, evo, kako ti se čini kao snimanje, kako je bilo? Pa reku, okej, ali nešto nisam. Ne, kao, bilo je, kao, ja mislim da je bilo, da je prošlo okej. Pa reku, ja mislim, ne znam, sad čekam da mi kaže. Nego kaže, zovem te zbog neke reklame. Ja rekao, izveče me čoveče. Dobro, što se tiče stvarno inspektora Papića, stvarno smo svi oduševljeni i naravno serijom Južni vetar i filmom zapravo. Pošto je to sve zajedno rađeno, su mnogi mladi oduševljeni. Ti si imao priliku da igraš lika koji ima neke moralne vrijednosti. I sad kada već pričamo o likovima, važi to pravilo da svaki glumac u svakom liku mora da pronađe dio sebe. E sada do sada, koji je lik bio najsličniji tebi, a koji je bio sušta suprotnost? Mislim, to je teško. To je teško. Mislim da bi sušta suprotnost bila Ivan Basta iz Kalkanskih krugova. Jer je, on jeste jak. Jeste na očigled dobar, međutim, vrlo brzo pređe u tu crnu stranu i vrlo brzo ispadne izmanipulisan i onda ono zlo neko izađe iz njega. Mislim da je to je meni daleko. To je meni nekako daleko. Ono. On tuče ženu, on radi koje kakve ono malverzacije
I što je meni strano, mislim, meni je ono, ja sam gentleman. Kako si se spremio za taj lik? Pa, ne znam. Ne znam kako sam se spremio. Znam da mi je Đorđe Milosavljević napisao, kaže, ja mislim da će ti uloga Ivana Baste leći kao baš ono, kao glumački merak. I stvarno sam ga osjetio kao glumački merak, jer ti kad igraš negativca možeš dosta, možeš da se igraš. I onda sam probao da se igram, da uživam u svemu tome, ne ja, nego Ivan Basta da uživa u tom mučenju, da uživa u tom svemu što uživa. On završi kako završi, vidjet ćete, bit će u septembru na RTS-u. Ali mislim, vidim da mi je daleko. Mislim, trebalo mi nekad vremena da uđem u taj bes, da uđem u taj njegovu tu neku pasivnu agresiju, kasnije i u aktivnu agresiju, jel? Tako da mi je on mi je dosta mi je dalek. S druge strane, ne znam, meni Ćale kaže, kao, sviđa mu se lik mog ovog psihologa Danila Popovića u Igri sudbine. Kao, kako si smiren, kako si sve. Rekao, jeste, ali kaže, volio bi kaže da si tako negde u životu. Rekao, ja sam negde u životu između inspektora Papića koji je ono, koji samo pravda i hoće odmah i tog trenutka i tog Danila Popovića koji je sav smiren i staložen i želi da pomogne. A koja ti je najsličnija uloga do sada koju si igrao? Najsličnija tebi? Najsličnija meni. To ne znam. To ne znam. Onda očekujemo neku novu ulogu koja će to opravdati. A imao si priliku da radiš, kao što sam spomenula, na filmu, serijama, ali i u pozorištu. Što ti lično preferiraš, pozorište ili film seriju? Pa, ja sam počeo da se bavim ovim baš zbog filma. Mislim, ja sam kao klinac obožavao film i bi leto sam radio sa studentima sa FDU, sa Jovanom Lazin, koja je radila film za treću godinu. To je akcioni film. I ja sam s jedne strane rekao da je meni neki dečački san ispunjen. Ja sam hteo da igram u akcionim filmovima. I to mi je to je ono što stvarno volim, u čemu stvarno uživam. I što kaže Anthony Hopkins, on posle Kralja Lira i posle, ne znam, ovog toliko odigranih Šekspirovih komada, on se ne libi da igra u nekom akcionom trileru, zato što je to zabava i zato što je to zabavno. Ne mogu kažem da je lako, nije nijedan posao lak, ali je, ako ti je zabavno, onda ti je mnogo lakše. A da li si imao uzora? Eto, recimo, kada si želio da upišeš akademiju i kako se zapravo rodila ljubav ka glumi, da li je to bilo iz detinjstva? Da, da, pa da, to je James Bond, to je Roger Moore, sigurno. Kasnije Roger Moore u filmu Bekstvo iz Atine, ili tako se nešto zove, ne znam. Film. Ja sam tad ono baš poludeo bio za filmom i želeo da pravim ovo filmu. Spomenula sam Prijemni. Ja sam negdje pogledala tvoj intervju gdje si rekao da ti je rečeno na Prijemnom od vas sedam petero je imalo Štelu. Da, da, da. Da li to i dalje postoji, pošto je to vječito pitanje tog nekog nepotizma možda i veza koje su vezane za taj Prijemni sam. Reci mi, kako je tvoj Prijemni izgledao? Da li je bilo zahtjevno i šta si spremio? I da li možda imaš savjete za mlade ljude koji žele da se bave glumom? Puno pitanje. Puno pitanje, da. Pa da, bilo je zahtjevno. Ja sam to spremao neke 3-4 mjeseca, boga mi. Inge Barč od Konstantina Lidofonsa Galčinskog, to je moj brat u tetke koji sad živi u Bristolu, živi u Londonu. Sad živi u Bristolu i on mi je našao tu pesmu, kaže, ovo treba da govoriš. I stvarno je duga pesma i dramatična i to je dobro za Prijemni.
Beketov komad, ja se više ne sjećam kako se zvao. Postavljam ova pitanja koje se sjećaš. I mi smo imali za prijemni domaću pesmu. Ja sam imao tako dugu kosu i slušao sam Dorse i tražili su mi neku imitaciju i imitirao sam Jima Morrisona. Zanimljivo. Kasnije kroz školovanje sam imitirao i Jamiroquaja i Nika Cave-a. To je bio neki moj senzibilitet tada. Mislim, i sad volim Cave-a da slušam. A imaš li savjet za mlade ljude koji se žele baviti glumom i žele izaći na prijemni? Ja ne bih da budem, da zvučim kao fraza, ono, da veruju u sebe. Ali ja kad sam hteo da upišem akademiju, ja sam studirao ekonomiju i odlučio sam da napustim sve to i da krenem nekim drugim pravcem. Bitna je ljubav. Baš je bitna ljubav. Bitno je da to vole. Da, mislim da je to preduslov za svaki posao. Mislim, da se nikad ne odustaje. Ja nisam odustao. Mislim, ja sam studirao u Prištini. U Prištini nema ko da te vidi. Nemaš gde da odeš odatle. Nemaš da, drugačije kad studiraš u Beogradu, pa odmah se uvežete tu i odmah izlazite i odmah, ja nisam imao tu sreću da studiram u Beogradu i da odmah počnem i nađem te neke veze i poznanstva i da se odmah uključim u pozorište i u film i u televiziju. Ali nisam odustao. Mislim da me ta neka ljubav i strast prema ovom poslu toliko gurala napred. Mislim, ja stvarno, ja sad sedim ovde, a jedva čekam da preko sutra idem da snimam. Jako me zanima kako je izgledao taj tvoj put ka uspjehu i tvoji prvi angažmani, ali to ćemo saznati nakon male pauze. Idemo na EPP, a nakon toga se vraćamo u studio i nastavljamo razgovor. Dobrodošli nazad, gledate emisiju Naše priče. Moj današnji gost je Vahidin Prelić i mi nastavljamo naš razgovor. Sada ću ti postaviti pitanje vezano za tvoje prve angažmane. Da li se sjećaš svog prvog angažmana nakon završene akademije? Prvog angažmana u pozorištu ili na filmu ili... Prvi, generalno angažman. Generalno prvi. Mislim da je to bilo u pozorištu... Da, pozorište Dodona u Prištini. To je pozorište mladih. Mi smo počeli tad sa srpskom scenom u pozorištu Dodona. Ono na srpskom jeziku sa dečjom scenom. I moj prvi angažman je bio uloga da se zvala Toki Voki. Dobro. On je bio zli brat, zle mačehe. Opet negativac. Dobro. Negativac, da. I tad mi je bilo jako interesantno igrati negativce jer se igraš. Da. Moram priznati, meni su omiljeni likovi u bilo kojem filmu ili seriji negativci. Da. Tako da... Da, mislim, ja sam jedan od uzora, kako si me pitala, bio je Gary Oldman. On je stvarno nekad, mislim, ne nekad, nego vrlo često igrao negativce koji su jako simpatični. Pa stvarno jesu, moram priznati, da. Jako simpatični i dobro. Mislim, ja sam u Drakuli od prvog kadra sam navio za Drakulu. Duše u Petom elementu nisam navio za njega, ali on potpuno nekako drugačiji i potpuno... je potpuno je simpatičan. Ali to je zanimljivo kako mi navijamo za negativce, a u podsvijesti imamo uvijek, kao uvijek će dobro pobijeti u filmu, nažalost. Bilo bi zanimljivo da se uradi neki film gdje zapravo negativac donosi pobjedu. Zašto ti je to zanimljivo? Pa zanimljivo mi je, možda malo drugačije razmišljam, ali eto, bila bi neka promjena. A tako u životu, tako da nije interesantno. Pa dobro, da duši. A postoji li uloga koju si odbio i šta ne bi, na koje uslove ne bi pristao zbog uloge? Ako možeš da nam otkriješ. Pa ne znam, mislim, ja sam rekao sad sebi, stvarno moram stati iza toga, konačno, da
moram da završim više sa ulogama koje umiru. Toga mi je stvarno preko glave. I tražio sam da u ovoj trećoj sezoni Tajne Vinove loze, ok, kao mogu da igram to šta god da igram, kažu mi nemamo napisano do kraja i pošto nemate napisano, rekao, samo neću da umirem. Ako hoćete da me sklonite, recite, otišao je, ne znam, za Švajcarsku ili otišao, ne znam, za Aljasku, ne znam šta, ali nemojte da me ubijete više, mi stvarno, ono, pogotovo to će gledati moja mama i to će, ono, a sad ove, što kaže moja mama, kada je bio ovaj film Incoming na Pinku, ja kažem, je, mama, ovaj film Incoming je na Pinku, kaže, koji? Ovo rekao što sam s Amerikancima radio u Svemir, onaj zatvor. To gde gineš na kraju. Rekao, jeste, neću da gledam. Ne zanima me. Rekao, dobro, izvini. Ni mi ne želimo da te gledamo više u ulogama u kojima umireš. Znam da su svi bili razočarani opet nakon tog čuvenog Južnog vetra kada inspektor umire. I znam da, negdje sam pročitala da su ti mnogo naporna pitanja kao da li postoji šansa da se vratiš u toj seriji. Teško, teško zbog scenarija. Sada si spomenuo film na kojem si radio sa Amerikancima, ali to nije jedini film koji si radio sa nekom drugom produkcijom, odnosno iz druge države. Kako je izgledalo snimanje? Da li se preterano razlikuje? Pa to je, mislim, to je snimano kod nas i to je u suštini mala produkcija. I malo je glumaca i jedan je prostor. Tu igrao i Arki Ris i Ala Safi i Scott Atkins, koga sam pomenuo, on je sad u četvrtom delu John Wicka i on je jedan od zvezda tih manjih akcijnih filmova, ono, The Fight. Mnogi će znati za Bojku, recimo. Ja nisam tada znao ko je Scott Atkins, nisam znao čime se bavi, ali svi su bili u fazonu kao kad sam zašao, e, igrao si kao sa Scott Atkinsom, ovo super, brate, kao odlično, kao dobro. Ali, i taj rad na tom filmu jako je bio, ono, zahtevan. Ne mogu kažem da je bio naporan. Bilo je i naporno, zato što smo radili po 12 sati od 8 ujutru do 8 uveče, ono, bukvalno svaki dan, tih 14 dana. Meni je najnapornije bilo to što, što kaže Joy iz Prijatelja, najteži glumački zadatak, naučiš tekste. A da li imaš neki sistem po kojem učiš tekstove spremljati? Možeš li nam otkriti? Mislim da će to biti zanimljivo. Pa obično snimim sebe. Zanimljivo, dobro. Obično snimim sebe, polepim ovaj, kako ga zovu, idiote. I onda učim odatle i onda snimajući više puta, ja krećem da ga memorišem, bukvalno. I onda to gledam, pregledam i kažem, ako mi se nešto ne svidi, onda ponovo snimim i ponovo snimam, ponovo uvežbam i onda ga znam. Radio si također jednu predstavu gdje si se ovog puta ostvario u ulozi režisera, ali na istoj predstavi igrao si dvije uloge, ako ne krešim. Kako je izgledalo to iskustvo? Vjerujem da je bilo jako, jako zahtjevno. Ja sam rekao, sljedeći put ako budem radio predstavu, pošto sam sve predstave, gotovo sve predstave koje sam radio, radio sam sa Savezom gluvih, obično, njihove pantomime. Ali to su pantomime koje mogu da traju od 6 do 10 minuta. Jer njihova pažnja je malo skraćena. Režirao sam sebi diplomsku predstavu Hamlet mašinu i radio i adaptaciju i sve. I scenografiju radio i ovdje sam radio isto i scenografiju i neku vrstu, ajde recimo, adaptacije teksta. I režirao i rekao sam više neću da režiram predstavu kojima igram. Ili ću da režiram ili ću da igram. Jer ne možeš, nemaš ti taj osjećaj ono kad... Ja sam gledao ono, kažu mi ajde snimi, ali ja nisam imao vremena da... Odigramo mi taj ceo progon i celu generalnu probu, pa ja to da snimim, pa da kod kuće još gledam i da ujutru pravim korekcije. A da li imaš planove, recimo, u narednom periodu i u narednim projektima da se ponovo baviš režijom, ali da ne glumiš u istimu? Da, da. Da li možda aktivno radiš na nekom projektu? Pa ne radim, mislim, imam... Što se tiče režije. Da, imam ideju već unazad, ne znam, ja mislim 10 ili 15 godina,
imam adaptaciju pripovetke Ćamila Sjarića Sablja i to imam nameru da radim. Mislim, jako me interesuje ta tematika i jako me interesuje to i imam ideju kako bih napravio, ali ne bih mogao da igram. Mislim, mogao bih da igram, ali ako bi neko drugi režirao, onda to ne bi bila ta predstava. Ako ja to režiram, onda to mora da igra neko drugi. Dobro, mi očekujemo svakako taj novi projekat. A da li si imao priliku da sarađuješ sa glumcima iz Bosne i Hercegovine? Da. Ermin Bravo. Jedan od naših najčuvenijih i najboljih glumaca. Da, da, da. I profesor na akademiji. Da, i sjajan čovjek. Mislim, meni je... Imali smo jednu scenu baš u ovoj seriji Poziv. Vrlo kratko, ali druženje sa njim je bilo mnogo inspirativno, mnogo lepo. Mislim, mi smo bili u istom hotelu, igram slučaja, i onda smo sedeli i pričali o filozofiji i o svemu. Tako da mi je jako lepo iskustvo. A koliko se tvoje uloge razlikuju od samog početka pa sve do danas po pitanju kompleksnosti? Izuzev te uloge Toki Voki, neke prvobitne uloge, sigurno sam pogrešno izgovorila, Toki Voki, kako se zove? Toki Voki, jeste. Toki Voki. Te neke prve uloge, da li su one možda bile lakše ili si možda imao priliku da radiš na težim komadima? Pa imao sam, da, imao sam priliku. Mislim, ja sam sa 20, recimo, koliko sam mogao da imam, 27-8 godina. Sa 27-8 godina sam igrao Tartifa. Mislim, sad kad pogledam, postoji snimak RTS-a, te naše predstave. Kad pogledam, mislim, to je jako kompleksna uloga. Mislim, ja bi to sad, naravno, drugačije nekako uradio, jer moje sredstva su negde zrelija nego tada što su bila, ali je to bio jako veliki zaloga i super mi je što sam igrao tako nešto. A koja je najzahtjevnija scena koju si snimio? Najzahtjevnija scena? Koju sam snimio? Da. Ili može biti i u predstavi, eto, ako već postoji. Joj, to... A mislim da se to dosta razlikuje. To se dosta razlikuje. Pa ne, mislim, ne znam, u ovom, kako se zove, u ovoj moje Vasilisi prekrasnoj trebalo je da mi zmaj poleti, ali i napravili smo da ja letim normalno, ali efekat mi je bio, mnogo je posla oko toga, efekat je bio jako loš i onda to mi je bilo prezahtevno da sam imao više ljudi i da sam imao više vremena da pripremim sve to, pripremio bi drugačije, taj bi zmaj preleteo bi scenu i spustio se dole kao Batman. A sa kojim redateljem bi želio da sarađuješ? Dani Stanović, da. Jedan Oskarovac naš. Pa da, mislim, ko ne bi ono. Ko ne bi. Pa mi očekujemo taj projekat. Da, sad će da mi kažu i u Eška. Možda Dan Stanović baš gleda u emisiju i možda opet dobiješ poziv. Okej, ajde, ako hoćeš, evo ti ga. A imaš li omiljeni film kada je riječ o kinematografiji na Balkanu? Ne samo Srbiji, Bosni. Bosni, Hercegovini, Hrvatskoj, nego generalno na Balkanu. Na Balkanu? Pa... Meni je onaj Before the Rain bio jedan od omiljenih filmova. Možda mi je i ostao negde jedan od omiljenih filmova. Mada kod nas, žanrovski, ima taj film koji ne zna koliko je prošao tada i koliko danas ljudi otkrivaju taj film. To su Točkovi, Đorđe Milosavljević. Meni je taj film genijalan za to doba, kad je pravljen, kad je napravljen i... koliko je Tarantinovski više od Tarantina. A sa kojim kolegom najradije sarađuješ? S kojim kolegom? Da možeš da biraš s kim bi do kraja života radio predstave, filmove, serije ili koleginicu? Teško pitanje. Pokušaj da mi odgovoriš. Teško pitanje. Jodba, ima ih baš dosta. 10, 9, 8. Ne znam.
Ne znam, kogo da pomene, ovaj drugi će se naljuti. Onda nećemo da pominjemo. Nećemo. Mi ćemo sada ponovo preći na marketing. Vi ostanite svakako sa nama jer slijedi i treći dio sa Vahidinom Prelićem. Dobrodošli nazad, gledate emisiju Naše priče. Moj današnji gost je Vahidin Prelić i mi ponovo nastavljamo naš razgovor. Reci mi, da li aktivno radiš na nekom novom projektu? Spomenuo si snimanje serije, ako se ne varam. Pa, spomenuo sam Tajnu vinove loze, to ćemo završiti, ja se nadam, u septembru. Dobro, i nadam se da je tvoj lik ostaje živ. Da, i to. A počeo sam da radim Konstantinovo raskršće. To radi Dejan Zečević i produkcija Firefly. Igra Milena Radulović i igra i Milan Marić. I mislim da će biti ono, da će biti veliko. A kada bi se snimao film inspirisan tvojim životom, koji bi glumac igrao glavnu ulogu, odnosno tebe, ali na području Balkana? Na području Balkana? Ne znam, Momče Lotašević. Imala sam priliku da radim intervju sa njim, tako da odlično, sviđa mi se izgled. To je taj koji treba se setim. Da. Kolega s kojim bi... Da, ne. Nego malo pre kad smo pričali. Aha, u redu, u redu. Kada smo pričali prije početka emisije, spomenuo si mi da si čak i sa Arapima radio na jednom filmu. Kako je to iskustvo? Prvo je trebalo da bude film. Dobro. Trebalo da bude serija od 7 ili 10 epizoda, pa ispala serija od 30 epizoda. Pa ne znam. Mi smo to počeli da radimo u Beogradu. I kao cijela ta radnja se dešava u Beogradu. Mi govorimo na srpskom i govorimo na engleskom. I nastavili smo da snimamo to u Bejrutu. I bilo mi je vrlo interesantno iskustvo kako se radi to tamo i kako to tamo izgleda, a i ono da vidim Bejrut i da vidim ono kako ljudi tamo žive i kako se tamo živi, kakva je klima, kakva je hrana, kako je sve ono. Koji ti je najdraži, mislim, imao si priliku, saznali smo u intervju da radiš sa mnogim produkcijama, kako na području Balkana, tako i šire. Koji ti je najdraži projekat koji si do sada radio? Ako možeš da izdvojiš. Najdraži? Da. Pa jedan od najdražih, mogu da kažem, da mi je bio sigurno Južni vetar. I taj Incoming mi je bio jako drag, zato što ja sam dobio 6 dana pred snimanje, sam dobio ulogu. Za tu ulogu su ono i to je glavni negativac i jako kompleksna uloga i jako je dobra. I čak bolje je napisana nego ovi pozitivci. I u suštini kad pogledaš ono koliko je taj lik negativan, on uopšte nije negativac. I jeste bilo teško, jeste bilo ono naporno naučiti sav taj tekst i prežvakati sve to i odigrati sve to, ali volim što sam to uhvatio nekako ono, nisam uplašio, rekao kao nema šanse, kao ljudi, dali ste mi ono 6 dana pred snimanje ono tekst i ja sad moram sve da naučim i sad to da uđem u snimanje, kao treba da se pripremim za sve to, da ne, nego sam stisnuo zubi i rekao kao ajde. Ajde, to je. I drago mi je što sam radio sa tim ljudima i super mi je to cijelo bilo iskustvo i nije film ispao onako kako sam se nadao da će da bude, ali opet sam zadovoljen. Sada, kao što vidimo iz priloženog, imaš priliku da radiš na mnogim projektima, ali spomenuo si da si studirao u Prištini i zanima me kako je izgledao taj tvoj put ka uspjehu, odnosno kako si se borio za angažmane. Ne znam. Dok nisi bijel. Ne znam, ni sam. Ono, trčao sam bukvalno na svaki casting, ono, na sve moguće što su, kad god su zvali, kad god bi neko pozvao, kad god bi našao nekog agenta, neku agenciju, bilo šta, slao fotografije, slao CV-e, slao snimke, slao... Ne znam na koja vrata nisam kucao, gde sve nisam pokušavao, mislim, tako da je bilo ono... Bila je žustra borba, mislim, sigurno, ali mislim da je veliki ono učinak sreće.
mislim, ja ne mogu da kažem ono sve sam to na rad i sve sam to sam i ne znam šta, nego prosto kad se neke stvari pogode, ono, i kad nešto stvarno želiš i hoćeš, onda to radiš. I ono, baš i ta uloga za tog Arguna u Incomingu je došla nijotkud. Mislim, niko mene nije trpao u to, niko mene nije gurao. Isti producent je radio i iste produkcije je bila radio i isto sa Red produkcijom, ali Benatarova produkcija iz Amerike, radili su My Daughter is Missing. Mm-hmm. I njemu se dopala moja uloga u tom. Isto igram negativce. Kako drugačije. Kako drugačije, ali ne ginem. A to je najbitnije, to je najbitnije. Mala promjena. Da. Ali tučem žene, mislim. Šta da ti kažem? Bolje da gineš. I onda je video to šta sam uradio. Tu je bio jako zadovoljan i hteo da vidi mene u toj ulozi Arguna. I ja sam onda slao ono i snimke i za tu ulogu su kasnije mi kaže i Arki Ris i ovaj i Ala Safi su konkurisali, čak i Scott Atkins je bio konkurisao za tu ulogu. Ali ovaj, ja ne znam kako sam ja dobio. Mislim da je veliki učinak, ono sreće stvarno. Vjerujem da su kasnici veoma zanimljivi, pa da li možda imaš neku anegdotu da nam ispričaš sa nekog castinga? Sa castinga? Nemam. Dobro. A što se tiče mladih glumaca, koliko misliš da zapravo imaju angažmane, da li im se da je dovoljno značaja i prilike i ko po tvom mišljenju od strane mladih glumaca zaslužuje veću medijsku pažnju? Ja slabo da znam sad mladi glumci, tako da mi je to... Ja bi se vratio na prethodno pitanje. Sad sam se setio castinga za film u kome nisam dobio ništa, naravno. White Crow, film Ralpha Fiennesa. I sećam se da... Mislim, meni nisu poslali nikakav tekst, jer trebalo je neke Ruse, verovatno, da igramo ili tako nešto. Ja ne znam ruski i onda bi igrao nešto bez toga da govorim. I sećam se da je Ralph pitao mene kao... Prvo mi pitao kao, ja tebe znam od nekud. Rekao, nemoguće. Kao... Ne, kaže, siguran sam da znam. Pa rekao, i ti si meni nešto poznat, ne znam odakle te znam. Sem iz svih filmova. I rekao mi kao, ja ne znam šta bih mogao da ti zadam sad ovde. Ja mu kažem, radili smo Kralja Lira i ja bih rado da radim jedan monolog sa tobom iz Kralja Lira, Edmunda. I kao, ajde, izvoli, ja krenem i stanem sa tekstom. I poludim. Kad kaže on, ne, polako, okej. Rekao, nervozan sam, imam tremu. Kaže, meni kaže, pričaš, ja i meni se to dešava. Rekao, je li moguće? Nekao, ajde, probaj. Dao mi je samo dve indikacije. Mi smo, ja mislim, smo jedno 45 minuta do sat vremena, ja mislim, kako mi kažemo, deljali taj monolog i radili ga. I on mi kaže, ja nemam ulogu za tebe, izvini. Možda neki drugi put, rekao, uopšte nije problem, meni je, kaže, izvini što smo, ja obožavam Šekspire, kaže, ja sam igrao Edmunda, isto kao, ja za glavu kao igrao. Ne, bio si briljantan, stvarno. Ali nisi dobio ulogu. Bio si kao briljantan, stvarno, kaže, ja sam našao neke stvari koje si ti igrao, a ja nisam to znao za to i kaže, mnogo mi je to zanimljivo. Izvini kao što smo ovako, što mi se izvinjava, rekao, ja sam imao jedan master klas Šekspira, da mi čovjek koji je igrao Šekspira toliko, da mi održi jedan master klas. I nije neka anegdota, nije nešto pretjerano smešno, ali je meni jako dobro iskustvo bilo sa njim. Prije koliko je to bilo? To je bilo 2016. Pa dobro, ima već. Da. Godina. Mislim da smo mi prekoračili naš termin za razgovor. Hvala ti puno na druže. Završavamo. Slobodan si. Možeš se vratiti svojim projektima. Hvala ti puno još jednom što si izdvojio vrijeme
I nadam se da se družimo opet i da te gledamo na Sarajevo Film Festivalu. I da vodiš na ćevape. I da te vodim na ćevape. A vi, dragi gledaoci, ostanite sa nama zato što sam ja spremila jedan prilog sa prve noći Sarajevo Film Festivala i uspjela sam uhvatiti šta se to zapravo dešava u backstage-u, odnosno kada prije nego što glumci izađu na taj čuveni crveni tepih. I dobila sam izjave od neke glumaca, tako da svakako ostanite sa nama, a mi opet prelazimo na marketing. Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Naše priče. Ovo izdanje je malo drugačije, zato što izgleda ovako, ali obećam vam dobar program i ja ću biti vaš vodič kroz Sarajevo Film Festival. Hoćete sa mnom? Amina, kako ti na Sarajevo Film Festivalu? Meni je uvijek predivno jer tada Sarajevo meni ima posebnu čar i svima preporučila da dođu, posebno strancima, da vidi kako to čar naše Sarajevo može pokazati. Nekako mislim da svi od malena imamo taj osjećaj Sarajevo Film Festivala jer zajedno sa roditeljima dolazimo i gledamo filmove. Da. A da li imaš možda neki Sarajevo Film Festival koji te ostao u posebnom sećanju ili možda nekog gosta koji je dolazio na isti? Hint, Brad Pitt. Pa on! Pa samo on jednostavno, Brad Pitt je Brad Pitt. Pa za mene, posebno mi je drag prošle godine je bio, ne znam nekako, prije toga nisam bila 2-3 godine i vjerojatno zbog toga i baš sam poželjela. Trenutno se nalazim sa Tarikom Džinićem i on je nominovan za najboljeg mladog glumca u komediji. Da li misliš da li ćeš osvojiti tu nagradu? Pa, ja mislim da bi trebao. Prošle godine sam isto bio nominovan, pa nisam dobio, mislim da bi ove godine trebao. Zadnji put kad smo se vidjeli, znam da si aktivno radio na snimanju jedne serije i ljudi, ustajao je u 5 sati ujutro da bi snimao. Da li se snimanje završilo? Nije snimanje, snimanje još ide, još traje, snimamo do 5. septembra i ono, baš radimo udarnički, eto. Možeš li nam otkriti od koje serije je riječ? Riječ je o drugoj sezoni serije Tender, znači radimo Stoku BH Content Pravo, prva sezona je izašla, već je prikazana, tako da sad radimo na drugih 30 epizoda o drugoj sezoni. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Moram ti pohvaliti samo kako izgledaš, stvarno su me, najoriginalnija su ovdje, što se tiče večerašnje medija, eto. Hvala ti puno. Ono kada Mona dizajnerica postane voditeljica, a moram i tebe pohvaliti i držimo fige da osvojiš nagrade. Hvala ti. Dan i večera se Sumija i ja družimo na Sarajevo Film Festivalu i tražimo nekoga ko će nam biti dobre duše da nam da intervju. Da. Imate li vi možda nekog posebnog gosta? A možda ćete ga vidjeti na nastavku. Ona je značajan u oblasti struke, naravno, a samim tim što dolazi puno producenata, puno kolega, puno ljudi sklapa ovdje neke poslove u budućnosti. Vrlo je značajan za našu uopštenu kinematografiju, a samim ti građani, vidite da svi vole ovaj festival. Da li imate neki film na ovogodišnjem programu kojem se posebno radujete i da li se vi možda pojavljujete u nekome? Ja imam neke dvije serije igrane u kojima se pojavljujem ovaj festival. Jedna je, znam kako Miši Šazmi, ali neće biti na ovom festivalu, jer je otišla u Veneciju, a ovdje je princeza Lea. Sada ćemo saznati ko se sve to nalazi na crvenom tepihu.